U slučaju posete Tajvanu, predsednica predstavničkog doma Američkog kongresa Nancy Pelosi, Kina će reagovati veoma oštro, ne isključuju se vojni događaji. Kina je već izjavila da će biti primorana da odgovori na ovo vojno. Mogu da zatvore vazdušni prostor. Ako su to rekli, nema sumnje da će Kina delovati zaista vojnim metodama da zaustavi ovu posetu, kaže politikolog Leonid Krutakov, prenosi Izvestija. Prema njegovom gledištu, gubitak Tajvana za Sjedinjene Američke Države biće prava katastrofa, jer više neće moći da kontroliše za sebe komfornu zonu. Gubitak Tajvana iz njegove zone kontrole značiće da se model potpuno uruši. To će značiti da Sjedinjene Države više ne mogu da kontrolišu komfornu zonu koju su sebi stvorile. To je kao kolaps imperije, zaključuje politikolog. Ranije je potparol kineskog ministarstva odbrane Tan Kefei rekao da će Peking vojno odgovarati na posetu Pelosi Tajvanu.